Ja bih poručio svim roditeljima i svoj deci Pirota da iskoriste ove praznične dane, ove slobodne dane, da se malo druže i u okviru svojih porodica ili u okviru svojih drugova. Znam da će se mnogi okupljati i što se tiče izleta i što se tiče proslave Vaskrsa, tako da su to prilike da se malo porazgovara, da se pričaju možda i u budućnosti, da se zaborave problemi i nekako se lepo padaju ovi praznici. Mi smo danas imali lep povod da uručimo novčanu pomoć deci bez roditeljskog staranja. Cilj nam je da i ta deca takođe budu srećna deca. Cilj nam je da se zahvalimo tim ljudima koji brinu o deci bez roditelja, ali mi roditelji i deca koje žive u roditeljskim porodicama takođe imamo slične probleme i nama je cilj da sva deca Pirota zaista budu zdrava i srećna, da odrastaju u dobre ljude i da oni imaju srećnu decu. I nekako to uvek činimo pred najradosniji hrišćanski praznik Vaskrs, kada se i proleće budi i priroda se budi i kada zaista treba svi da vaskrsnemo i u našim životima i za vreme naših života i da svima čestitam taj veliki praznik upravo rečima Hristos Voskrese, vaistinu Voskrese, idem zaželim mnogo sreće i zdravlja i da ova godina bude mirna i lepa.